Da li ste čuli priču o lepotici i zveri? A da li ste čuli priču o arhitekti i zveri? Čitajmo zajedno. Nekada davno, mladi princ živeo u divnom zamku. Jedne noći, stara prosjakinja zakucala je na vrata, moleći za prenoćište i nudeći mu ružu u zamenu za sklonište od hladnoće. Ali, princ koji je naučio da sve oko njega sija i da su svi lepi i lepo obučeni, nije želeo nju u svom zamku. To je bilo u redu, njegov je zamak, ali princ nije bio fin. Uvredio je prosjakinju, rekao je da je ružna i učinio je da se ona osjeća jako loše, a nije to morao. Da je znao da je to bila vila, možda bi joj samo rekao žao mi je, ne možeš ovdje da prespavaš. Vile, kada su povređene, one postanu zle, a ova vila je svu svoju magiju iskoristila da bi kaznila princa. Ona ga je pretvorila u užasnu zver, bacivši čini na sve žitelje zamka. Njena ruža bila je začarana. Ukoliko bi princ uspeo nekoga da zavoli i da bude voljen za uzvrat, pre nego što otpadne i posljednja latica, čarolija bi nestala. U suprotnom, zauvek bi ostao zver. Te noći oluja je srušila deo zamka i svi koje je princ voleo i družio se sa njima, otišli su. Ostali su samo oni koji su u zamku živeli. U selu, nedaleko od zamka, živela je divna mlada devojka po imenu Leposava. Lepa je obožavala da čita i crta, a od oca je naučila sve o arhitekturi. Želela je da gradi kuće, mostove, sve. Ali joj niko nije pružao šansu. Kada bi je vidjeli, samo bi primijetili koliko je devojka lepa, ali ne i pametna. Leposava je bila pametna i lepa, zbog čega je Velimir, najjači i najzgodniji mladić u selu, želeo da se njome oženi. Lepoj se on uopšte nije dopadao, iako su ga sve ostale devojke obožavale. Jednoga dana je Miroslav, Lepin otac, napustio selo kako bi otišao na vašar, ali se zbog magle izgubio na putu u šumi. Odjednom se našao okružen vukovima. Njegov konj je pobegao, a jedino sklonište koje je Miroslav mogao da vidi bio je zamak iza visoke kapije. Ima li koga? Upitao je Miroslav, ulazeći u veliku mračnu građevinu. Da, tu je neko živeo, ali tu su bili samo obični predmeti koji su oživeli. Svećnjak Slobodan govorio je i pokretao se pomoću čarolije, baš kao i sad Zvonimir. Svi su bili veoma ljubazni i gostoljubivi i priredili su mu toplu dobrodošlicu. Međutim, nisu bili sami. Vlasnik zamka bio je niko drugi nego zver. Zver nije podnosila uljeze i buku, a još manje je voljela nepozvane goste. Šta radiš ovdje? Ovo je moj dom. Miroslav je zakoračio unazad. Samo mi je trebalo prenoćište. Uljezi ovdje imaju samo jedno mesto za boravak, zagrmeo je zver, zaključavši Miroslava u zatvor. U međuvremenu, u selu, Velimir je odlučio da pita Lepu da se uda za njega, ali ona je bila potpuno nezainteresovana kada joj je on rekao da kada se uda mora da ostavi sve svoje knjige i provodi više vremena u kuhinji. Rekla je ne, a istoga dana konj njenog oca se vratio kući sam. Moraš me odvesti do njega, rekla mu je Lepa. Ubrzo je sljedeći konja stigla u zamak. Začarani predmeti su se oduševili kada su ugledali Lepu. Bila je najlepša devojka koju su vidjeli u svojim životima, ali bitnije od lepote, ona je bila fina i mila. Bila je to devojka koju su sve vrijeme čekali. Ako se zver zaljubi u nju i onu u zver, kletva će biti uklonjena. Lepa je bila spremna da učini sve kako bi oslobodila oca. Zver je predložio da ona postane zarobljenik umjesto oca, ali Leposava je rekla ne. Ako ga pustiš, pomoći ću ti da izgradiš zamak, ovu stranu koja se stalno ruši. Ti si jak, a ja znam kako treba da se sazida.
To mi ništa ne znači, rekao je. Čak i da se sruši, isto je. Nasmejala se. Nije. Da ti ne znači, odavno bi prestao da je održavaš. Ovo je tvoj dom. Bila je u pravu, ali njene reči nisu bile razlog zašto je pristao. Zaljubio se u njen osmeh. Miroslav nije želeo da je ostavi, ali izbačen je napolje i brzo se očajan vratio u selo i svima ispričao o zveri, ali mu niko nije verovao. Čak su svi pomislili da je poludeo. Dani su prolazili, a Leposav je brzo završila planove i crteže i u zamku istraživala sobe i hodnike koji moraju da se poprave. I jednoga dana naišla je na tajnu sobu u kojoj se nalazila začarana ruža. Zver je pobesneo, beži odavde, povikao je. Uplašila se i pobegla iz zamka. Znam da sam obećala, ali ne mogu ostati ovde. Može da pročita sve moje beleške. Nek sam sazida, rekla je prestrašena. Lepa je pobegla na konju, ali ubrzo bila okružena vukovima. Taman kada je sve delovalo izgubljeno, zver joj je sustigao. On je bio jači od vukova, strašniji i odlučan da spasi Lepu. Kada je pogledala u njegove oči, tada je ona shvatila, negde duboko u srcu zveri, postojala je iskra dobrote i ljubavi. Možda prema njoj? Umjesto da pobegne, odlučila je da se vrati u zamak. Od tog trenutka, Lepa je činila sve što je bilo u njenoj moći da pomogne da se zamak izgradi, a zver je svoju neverovatnu snagu koristio i slušao je u svemu. Lepa je bila srećna što je ostala u zamku i vidjela kako zver postaje sve finiji, mirniji. Bila je presrećna jer joj je pružena prilika da sve što je godinama učila iskoristi. Ali jednog dana, dok je koristila čarobno ogledalo, Lepa je saznala da je otac u opasnosti. Miroslav je ostao zarobljen u snežnoj oluji i mogao je da umre bez njene pomoći. Moram mu pomoći, nema nikoga osim mene, uzviknula je devojka. Kada je to čuo, zver je odlučio da joj kaže da treba da ode. Mislio je, ako ode, neće patiti. Ali što je ona bila dalje, zver je shvatio koliko je voli. Začarana ruža je gubila i posljednje latice. Lepa je pomogla svom ocu i zajedno su se vratili u selo, ali ih je opkolila gomila ljudi. Svi su mislili da je Miroslav poludeo i želeli su da ga zatvore. Velimir je iskoristio situaciju i pokušao da prisili Lepu da se uda za njega, preteći da će u suprotnom oterati njenog oca u ludnicu. Moj otac nije lud, uzviknula je Lepa, pokazujući im čarobno ogledalo. Slika zveri u ogledalu uterala je strah u kosti seljanima, a Velimir je iskoristio njihov strah i poveo ih u napad na zamak. Kada je Velimir stigao u zamak, zver je bio suviše tužan da bi se borio. Napadač je bio spreman za bitku do kraja, ali tada je stigla Lepa. Ne, stani, povikala je, što je dalo nadu zveri i povratilo njegovu snagu. Usprotivio se Velimiru. Međutim, tamo gde je mogao da pobedi, zastao je. Ne, neće ga povrediti. Nikoga, ako ne mora. Ali Velimir nije odustajao. On je pokušao podlo da napadne zver i pao je u bezdan. A ranjena zver srušio se na zemlju. Leposav je brzo prišla ranjenoj zveri i prvi put je slobodno priznala svoje osjećanja. Volim te, prošaputala je grleći ga. U tom trenutku čarolija je bila slomljena. Nežne kišne kapi pale su s neba dok je tijelo zveri počelo da se menja i pretvara u čoveka. Princ je bio oslobođen. Zahvaljujući Lepinoj hrabrosti i ljubavi, kletva je bila uklonjena, a čarolija sa svih stanovnika zamka je skinuta. Čak i sam zamak ceo obnovljen, kao što je bio onoga dana kada je čin bačena. Lepa i princ su se pogledali i srca su im bila prepuna sreće. Sa svetlošću koja je ispunila zamak, začarani predmeti povratili su svoj čovečiji oblik i ceo zamak je oživeo. Ljubav ih je sve spasila.